Evo ga, moj brat Slaja je skupio jaja i došao da skoči. Provaću. Dva Srbina na nebu iznad Kalifornije, 3000 metara i... Biće do jaja, očekujemo od ovog momka ovde sve najbolje, naš prvak. Obećavam da ću da ga vratim na zemlju u jednom komadu, to sam obećao. Bar u jednom. Super. Ajmo, vidimo se. Čestitam, brate. Hvala, brate. Nikad nećeš da zaboraviš ovo života. A? Šta je najbolji grad? Kaže, upoznat si me za života. Da. Kad god budeš bio ovde, bit ću ti na vratu. Spasio sam ti život, da će mi to život u duži. Jesi, hvala, jebate.
Stvarno, a to, hvala brate. Idemo mi na roštilj. Ajmo, idemo. Pa bilo je stvarno, jebote, ne mogu da verujem. Ko ne prva zajebo. Sljedeći put idemo malo više. Lazi! Bar na tečku.